Dobar dan svima. Prvi put sam pokušao od kad se bavim bonsajem, pošto mi trebaju tanke oželjene grančice za nadogradnju korena i raznih stvari. Da prvom da oželim reznice. Kupio sam klonak z gel. Ja se da je skup, ali se isplatio kao uspe. Ovo je Coral Bark, japanski javor. Ovo je, ne znam tačno koja je varijacija, neka varijacija, malo je tih zeljastih grančica, možda će da uspe, pošto taj Clonex gel može da se radi i zeljaste biljke, može i drvenaste. Ovo su dve, tri varijacije crvenog javora. Ovo ovde je probaću pa šta bude, malo veće ove reznice, dvogodišnje koje su ispile. To su isto ove Coral Bark, mi se sviđa ima ovu koralnu koru. Ovo teško, mnogo je skup da se kupi. A je sviđa mi se, tako da ću njega da bude da prvo doživim. A ovo su obični, dosta jedno 20, kako ne više ovih običnog zelenog. Mi treba kad se bude oželio i dobije koren, da naradim da gradim korena. Tako da. Ovde sam pokušao da ovo je na engleskom Easter Cedar, sad kako mu je, aplikacija mi kaže da je neka vrsta tuja ili tog nekog istočnog kedra, mada nije klasičan kedra, ali više da je neka tuja u pitanju. Tu imam veliko drvo pa sam pokušao od njega. A ovo su pančićevo morike, raznih veličina, od tankih, sve do srednjih i većih, pa ću videti. Svako može da nađe kako Clonex gel radi i kako funkcioniše na internetu i na našem, prodaje se u hidroponici i svuda redom, tako eto. Probat ću pa šta bude. Prvi put sam to probao u životu, pa budem li uspeo, bit će dobro, ako ne, šta dalje. Pozdrav svim ljubiteljima bonsaja i biljaka iz ateljeja Nešića.